没有，咱这里有那样吧？哎，Devi... No, brate, ajde, igraj se. A nemoj da snimaš. Nemoj važne. Miloš je to taj. Miloš. Znaš kakav je to? Ajde, radi. Ajmo! Ajmo. Kakav? Znaš kakav je? Brate, ovo je ovo najaka. Adriana, što bi ti roti to? Savjet je sve upropastao. Ajmo, gleda, vidim. Ajde, pođi! Bukvalno ono kući. Da se.